предложат, я би ти препоручил. Какви ти дадеш? Да ще научиш, че парите бе, че е интересант. Ево, е зрила писа, ребо. Кога, ходи да ми... Има сад бие. Ко бира сад? Ена. Микио. Зашто Микио? Ти цело пара ти упорно нападаш мене. А дай ми разлог неки, сам ми разлог. Све у реду, имаш право, сам ми дай аргумент да ја то... Kaži dobar kadar. Jesi kadar. Čio? Ja nisam glasao. Ko je u partiji? Ko je u partiji? Previše sad tamo. Da, mislim... Ono, čuli se nima... Čekaj, Lucija u partiji. Ko je zvao Lucija? On je špijun. Ja to rejektu. On je neki. Čekaj, on je neki drag. On je neki lije. Ja ne. Znači, jedan. Okej, al daj objasni, zašto si tako puno tam bacila tih pušaka? Zato što zna... Nije, zato nije. Zato što zna... Zato što ti tako braniš? Ajde, zvaša. Ne. Ovo zvala, tebe mene zvala. Tebe mene, Svana, Vanju... Ček, nije zvala sebe, nisi glasala sebe. Ne, nije zvala ona. Zašto nisi sebe glasala? Da, nije zvala ona. Da, nije zvala ona. Jesi rejektor? Ne, nema više nikog, nema nikog. Ne, oni su očito lešli. Oni je bače. Sad su prekoncentrirani ljudi, treba se ljutiti. Ne znam, neko nije vatio, možda kurac. Da kuš, da mi je nešto ostalo i nije. Stop, ne samo odlazit, jebote, jebote ćemo normalno glasat. On je. Ne, pa bi ti okej, jebote. Jesi ti glasao? Samo je neki od okrivanih. Ajde, svaku nek uzme u ruke, da vidimo da svako ima po dva. Daj, stišaj, molim te, stišaj. Pa, zašto bi se bilo Pavu? Okej, neko tam bilo otkriveno. Jel svako ima po dva? Ajde. Da, igra, igra. Znači... Kojih pet je? Da vidimo. Čekaj, kako sad opet ovo? Kako opet isto kombinacija? Zato što je bio tamo otkriven. Htjela za rečepta, provala se, sam isla se promijenila. Pa nisi gledala ka je. Ne, nisam. Imaš kakve šupe? Onaj od paprike, onaj boj. Ne, ne si čini. Čekaj, malo ovo, čekaj, malo mi. Ajde. Rejektano. Rejektano. 5:4. Bravo. Dobro, znači tu smo. Ajmo ponovo. Sad... Vanja slaže ekipu. E, Vanja, sad. Vanja, ti si dobra. Da. Vanja, pet, pet, pet. Ok, ja dam Zvanu. Zvaš mene. Mene. Tebi. I Zriniju. Zriniju. I... Co to? Ko bi trebaš? Ne, prema pet, čova. Ok, naš pet, evo. Pada. Ček, hoćeš da... Nema njega. Ali zašto? Samo da je meni umjesto kome. Ne u kome. Zvana je sebe, piju, Zrinija, za nas je Zrinija. Ne. Ja ne znam dvojice, ne znam koja od njih. Možda nije nijedan od njih. Ena je loša, znači mi ne su... A nisam ju uzela, neću ju sigurno. To ću ti sprošta, treba neko da... Pijte piju koga ovdje. Daj se, molim vas, uzmite ove... Opet. Pa da, sad ću gledati. Čovi ili nekom drugom? Ja ne bi čovi. Nemoj da Zrinju jebote. Ja ne, Viktoru sigurno ne, Eni sigurno ne. E već smo 5 minuta u jednoj misiji. 5 minuta smo već... Ja ne bi. Stojimo u ovom položaju. Ti ima
snimaš kao ti snimaš samo od kad smo odigrali ovu partiju. Ok, Čova, ne, dakle ovako. Ali moraš reći van, ja, da, budemo, nakon. Zrini Čova. Ajde, igramo. Vanja, Svan? Ja imam dva, kao x, to nema smisla. Daj, no, ne, je loše podijeljeno. Čekaj, Vanja, Vanja, Svan, Čova, ja i ko je peti? Ja ću da nisam kada loše. Pija, može, odlično. Čova i Zrini. Glasan kvačica. Čova je dobar, ajde. Čije je ovo? Evo, opet ne, sad. Ja, daj, nemojte puš, daj, kaj se. Ko nije glaso, jebava se ja. Ne znam, Luka, ti sam dođeš i stereš. Ajmo nek, opet, ajmo nek svako opet uzme opet i normalno i ponova glasanje. Ajde. Ajde prvo nek svi vidimo da ima svako po dva. Ja nema svako po dva. Da. Evo. Daj, daj, ljudi, obuzajte se s tim. Jel svako ima po dva? Ok. Ajde. No joj, ne znam, me. Jo, ja ne znam jel on dobar ili on. Dobar je, ajde, glasaj. Ti mi ti želi znači da je ne, nego zato što ako sad ne glasaš će sljedeća partija biti peta i morat će biti kak god neko da bere. Pa dobro. Što je... Mislim, umrit ćemo i god. Ovo će biti kvačica. Šta? Šta bi ti imaš reći? Ako si ti zločest? Kaj? Ok, je li prošlo? Je. Je prošlo. Okej, okay, ajde. Jel to dobro zmak? Nije. Evo, pij, bježi zmaj, zglasi 100%. Da vidim kak' se reka. Vanja zna. Ja bi igrao, ako mogu. Ja, pa ja igram. Ja isto igram. Ne, nisi ti. Okej. Okay. Nisi ti jebote, koji kure. Ti, on je. Ne, igraš ti, Miki, jebote. Igram ja i Čova, Viki, ja, Svani i Zreni. Ajde. Znači gdje? Pa ja sam sa to prvo htio bi rejectu. To su pravi. Da, daj. Da, to je smeće. Pa mi je još jedno smeće. Puf, pada. Da, da, nisam, da, nisam ja. Zrini je. Okay. Sad ne to govorit šta ste. Dakle, mislim, zločiti se sad... Mi ju pokazati da govorit, okej. Ja sam bila operom. Ne, ne dovoljno jedan, aha. Ne. Dva pleva. Ja sam bio perciva. Ko je bio zločist još sa mnom? Ja sam bio dobar. Da, sam ja sam sve. Dobro, što ne treba prosvjeti. Ne, Luka, idiota, retardirani u kuću. Ajde, Vanja. Dobro je bilo, nisi pa. Ovo je bilo napalje na to. Šta, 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 Anja, šta, Anja, ne treba dva pleva. Niste mi vjerovali. To još. Samo ovo. Uzmimo trenutak da osvijestimo da ste mi apsolutno svi vjerovali, pičke glupe. Jel tako da je špijun, jel ona špijun? Eto. I ko, čekaj. Ko još bio? I ko je bio zadnji špijun, mi fali? Ona. Jel ona bila špijun? Viktor, Viktor, Ena. I nisi bila špijun? Ja sam jedna glasa da popala. Aj, ja sam divna se gleda. Čuva divna se gleda. Ova jednu drugu. Ti si bila četvrti špijun. Ja, dva. A ti si bila četvrti. Isuse. Ja sam znala za vas. Za mene si napa. Za mene si napa. Ovo sam se cijelita. Ne bro, tak sreća ću mi papirati. Znao sam da nisi Merlin. Ok, ko je bio Merlin? Čekaj, ajde sad desesim, sad treba doći. Ti si bila Merlin. Ja sam bio percival, ja sam skužila... Kako ima logike da Merlin optuživa mene koji sam dobar? Tako ja ne znam ko je četvrti zločinac. Nisam dobro mene ljubavi. Ti si sam na mene. Ja kad je ona... Ali nije, ja sam na sve... Nisi nijednom trenutku na Enu. Mene je gledao špijuna kad su digli palac od Morda. Da, da, Morda. Vanja vjerovala. Da, što ona vjerovala, Vanji? Ona je vjerovala kad smo nas dvoje, da, okej. A ja sam zaštijala da smo dobri pobjedili, da mi smijemo ubiti... Još ja gledam što ti mene pričaš. Anja, ti. Ja sam se ne ljudi. Ja vrat i se ne omeram sa kajdera. I onda ste mi još ti počeli sraći. Po čem sam ja ovo bila ovo čita? Ona je zna. Znaš ti misla sam ja ovo? Tako, već si bila ovo što? Ne, ne si bila. Ti bila ovo što? I ona, imala se glasaš, ona je pore i... Ti si bila dobra. Pa kad ste mi šitirali, jer ste me sve optuživali, ja pokud nisam... Pa sorry, kad smo te optuživali da si zločasta kad si bila zločasta. Pa kad ste mi šavila, ispričavam se. Vidi se, vidi se. A pa kad nije, okej. Tako sam trebalo ukazati drugima da ste vas više naše neke, izmišljati neke argumente. Da, ti jako loše spomenuo. Neke argumente, to mi je bio onaj
reject, to znači, a ne on meni izgleda kod da... Nešto se zamislio, ja sam mišljala, možemo staviti video, evo, zrinjaju u kurac vrati. Vas četvero. Trebali bi vas meni kućavim čelim. Ja sam rekla odmah, oni su u klanu, i onda su rekli koji su, ti si rekla da su oni jedna u klanu.